Predfakultetsko iskustvo u vještini slikanja sticala je 4 godine u umjetničkim školama u Sjedinjenim Američkim Državama u San Francisku, da bi na Fakultetu likovnih umjetnosti odsjek slikarstvo diplomirala 1997. godine, dok je postdiplomske studije iz slikarstva završila 2000. Bila je stipendista vlade Indonezije i visiting artista. Priredila je 38 samostalnih i preko 200 kolektivnih izložbi širom svijeta, od Beograda preko Pariza, Džakarte, Cambridgea, pa do Bangkoka i Herceg Novog, gdje je 2019. učestvovala u Španjol Art manifestaciji u organizaciji nevladine organizacije Sinergije. Dobitnica je više internacionalnih nagrada i član više likovnih udruženja u Srbiji i inostranstvu, ali ma gdje bila, ljeto uvijek provodi u Herceg Novom, gdje stvara neumorno. Tanja, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na ovom lepom jutarnjem pozivu. Mi volimo da otkrivamo stvaraoce koji umjetničko pribježište potraže u Herceg Novom, da ih predstavimo gledaocima, i uvijek prvo i neizostavno pitanje je zašto biraju Herceg Novi, pa nam reci se šta je vas dovelo u naš lijepi grad. Malo pre ste rekli da ja leto provodim ovdje, ali ne samo leta, nego vrlo često i zime, nekoliko puta godišnje dolazim. Tako da jedan dobar deo godine provodim ovdje, s tim što je ovaj deo godine letnje jedan prilično dinamičan, a onaj zimski period je prilično, da kažem, kreativan, izolacion. I moja veza sa Herceg Novim je toliko duboka, toliko iskonska. Ja prosto osjećam Herceg Novi kao deo sebe, kao nešto što je deo mog života, što mi je dato, nešto što je po meri mog sopstvenog bića, moje duše, neku nevjerovatnu povezanost. I sad kad bi probala da se setim kada sam ja prvi put kročila na ovo tle, od prvo baka i deka su navigovali na ovo područje, pa sam s mamom, tatom, sestrom, porodicom, dok sam bila srednjoškolka, kad već smo krenuli da dolazimo ovamo. Je ono što je interesantno, sad možda je malo i čudnovata ta priča, da ja kad sam krenula da dolazim ovdje, a to su bili još ti, da kažem, adolescentski dani, da sam ja prepoznala neke delove, neka područja, plaže, čak i neka bića u ljudskom obliku koje sam sanjala dok sam bila mala, kao nešto već doživljeno, jako čudan, da kažem, nadrealan osjećaj, što je, nema objašnjenje. Tako da, evo, sad sam prvi put i to spomenula ovako, da kažem. Možda da je ima to neka, objašnjenje. Nešto čudnovato. Tako da je ova moja veza sa Herceg Novim nešto što je zaista iznad ove vidljive realnosti, ta neka povezanost i taj neki mir koji ja ovdje se osjećam. E sad, kritičari kažu da je opšte mjesto u biografiji gotovo svakog likovnog stvaraoca da na početku karijera podsjeća na neke prethodnike, ali da to u vašem slučaju nije tako i da ste se rano otisnuli u istraživanje, u eksperimentisanje, kako u slikarskoj materiji, tako i u samoj ideji, odnosno misaonosti. Ideji i misaonosti. Sad, ja jesam puno puta... Što znači da ste originalni? Čula. Ja jesam više puta, da ne kažem puno puta, čula ta zapažanja od nekih senzibilnih ljudi. Međutim, nisam uopšte ni razmišljala o tome. Ali jeste istina da nemam uzora u slikarstvu. Kad pogledamo kroz istoriju umetnosti, zaista nisam imala neki, da kažem, reper, nešto što sam ja tu, što mi je bilo neka inspiracija. Ali postoji jedna osoba koja je ključna u tom mom, da kažem, razvoju i sazrevanju slikarskom. To je moj rođeni otac, koji je prepoznao slikara u meni još dok sam bila mala, Tanja. Iako on tada i nije znao da to nosi u sebi. Čovjek je naučnik, lekar, veterinar, koji se bavio istraživačkim radom. Međutim, s obzirom da je on to nosio u sebi, onda je
navigovao mene još od kad sam bila mala. Iako u porodici nismo imali umetnike i slikare. A i tata slika. On je profesionalni slikar. Smo videli na vašem. Da, to je ta veza. I ono što ja, ako ste me već pitali, da i ova, da kažem, opaska, da nemam neke uzore, niti da ličim na nekog, možda mi je jedini taj, da kažem, neka inspiracija, što kod njega je uvek bila ta neka apsolutna sloboda i ekspresija, potpuna neopterećenost. I to samo jednostavno eksplozivno izlazi, ta kreacija, i to je verovatno ta neka povezanost u tom nekom i profesionalnom, i to ta neka podrška koja mislim da je jako bitna. Sad opet da misaono da bi čovek se ostvario u nečemu, i mislim da je svakom potrebna podrška neke osobe. Da li je to roditelj, profesor, partner, dete ili slučajni prolaznik, da nam neko ukaže na tu našu neku sposobnost, vrednost. Tako da u ovom mom slučaju, ja to imala sam sreću da od malena to Dakle, tata je ekspresivni slikar, ali jeste. I vi ste ekspresivni. I ja sam ekspresivni, s tim što smo mi drugačiji u tom smislu da on je čista ona ekspresija, eksplozivna, a ja sam... Volim da uđem u detalje neke sitne, mikroskopske. Tako da tu ima dosta i ljudi to prepoznaju, ali smo oboje koloristi. To je ta neka... Evo, rekla sam da ste imali to neko predškolsko iskustvo, dakle prije akademije, da ste učili u Americi. Kako se vaša umjetnost razvijala tokom godina i koje promjene primjećujete u svom radu, dakle svi se razvijamo, mijenjamo? E pa sad, to je jako dubinsko pitanje. S obzirom da ta ekspresija i uvek izlazi iznutra, ne od spolja, uvek je to iz emocije, iz duše, iz bića, i to ima direktne veze sa tom nekom samopotrakom za smislom života, za istinom, za međuljudskim odnosima, za samotraženjem i uopšte smislom života. Tako da su tu te nijanse i prelazi kroz stvaralaštvo upravo na tom nekom duševnom i emotivnom, može se reći da je to neki moj intimni dnevnik. Dakle, vaša su dijela inspirisana vašim iskustvom, ličnim iskustvom i, odnosno, ličnim emocijama. Ali se to opet transportuje, da, to se opet proživi i izađe kroz neku eksploziju. Mene su, da kažem, svrstavali u asocijativnu abstrakciju. Ja sam bazično, ako uopšte treba da se stavi u neku kategoriju, to jeste unutarnji, onaj iskonski, ekspresivni doživljaj, slikarski rukopis, jeste asocijativna abstrakcija kroz te pršteće boje i kolorizam. Međutim, onda u nekom momentu se tu pojavljuje neka figuracija i ja ni danas ne znam odakle je isplivala ta opet asocijativna figuracija. Evo, recimo, kad sam pored mora ili pored okeana ili pored reke, jer blizina vode je čudo, svi odgovori leže u vodi. Tu su sada neke opet ribe, čovekolike, neka bića. Opet koja... Tako da zavisi i od sredine i tog mog unutrašnjeg stanja i od okoline, naravno. Ali pretežno to je imaginarni svijet, vaš unutrašnji. Imaginarni svijet, da. I ono što je opet jako tu bitno, opet ima i veze sa ovim nekom harmonijom koju osjećam i nekim smirenjem u Herceg-Novom, da bi čovek ušao u taj stvaralački proces, ona ne može da stvara uznemiren, usplahiren, ili ako ima neku teskobu, mora to da stavi sa strane. I zato je ta blizina vode i ovaj božanstveni Herceg-Novi i uopšte ova cela Boka i cela ova obala, neko smirenje, neku harmoniju, neko stapanje, osluškivanje, postajem jedno. I tu se zaista dešava neka magija, nešto se tu dešava. I bonaca u vama. Da. To je teže u velikom gradu. Na asfaltu, mislim, veliki grad isto ima svoju čar, a svaki veliki grad je onako luckast i lud, da ne kažem histeričan na svoj način.
volim ja tu dinamiku, ali kao kontrast ovaj mir i opet povratak samom sebi. Tako da, to je taj doživljaj Herceg Novog. Rekli ste da ste kolorista. Kako pristupate izboru boja za svoje radove? Da li imate neke omiljene palete ili svaki put eksperimentišete? Pa ja sam kolorista u samom biću. Dakle, ja sam probala, mislim, ja mogu raditi crno-belo ili hiljadu, milion sivih, ali ja sam prosto kolorista i to je jače od mene. I upravo je to taj moment koji mene uzbuđuje u toj jednoj nijansi, ja vidim još 100 nijansi. I to je to neko uzbuđenje koje me probam, znači ja sebi dam i neku ideju, misao. Ili bilo je ljudi koji eto, naruče portret, ja nisam portretista, ali pod uslovom da ja to na svoj način transportujem. Ne mogu da uradim nešto realno, prosto se potpuno tu pustim i tu krenu neke prelivi boja sami od sebe da šta se tu dešava. Mislim, to je prosto neobjašnjivo, ali kolorista sam u samom svom biću i čini mi se da otkad znam za sebe da sam ceo nekako svet spoljašnji osjećao u nekim i unutrašnji spoljašnji u nekim tim vibracijama. To je neki pijanista rekao, onaj mali Lekić, on kad je bio mali, smatrali su ga wunderkindom, on je rekao svaka nota ima svoj preliv, da je sve video u bojama. Kad je bio dete i on je sav u transu bio. E, upravo taj neki doživljaj, prosto me boje toliko uzbuđuju da je to neopisivo, mislim, prosto kao neka muzika koja nas ponese. Pa. Tako da je ta boja u meni i to je obično jako spontano i jako ekspresivno i samo od sebe. Kad sam čitala likovne kritike, kritičari kažu da je kod vas eksperimentisanje važan segment, odnosno koliko je to taj proces eksperimentisanja važan u vašem radu. I to je, da, jedan od jako ključnih faktora i nešto što me i pokreće na dalje otkrivanje i stvaranje i uopšte nešto novo. Prosto mene uzbuđuje neko novo otkrivanje i uopšte odlazak u sve te zemlje i ta gostovanja i kontinenti. Obišli ste sve kontinente? Pa, da. Gdje ste sve bili? Pa, do 18. 20. sa roditeljima, jel, kad su imali te stipendije, a posle se to otvaralo preko slikarstva. I tako da je bilo čudesno. Svaka ta zemlja, kao drugu planetu sam doživljavala. Gotovo bilo sve kontinente ste obišli, pa, je li tako? Skoro sve, skoro. Ne, da. Dobro, 5 godina u San Francisku, to je bilo ranije, pa se posle ponovilo. Japan, Egipat, na Baliju, dok sam imala tu stipendiju, da, Indoneziju, duzduž i popreko. Bilo je tu. A to je sve uticalo na vaš razvoj, naravno. Jeste, i na tu se nešto menjalo, da. Opet da spominjemo da sam kolorista po nekom tom svom unutarnjem biću. Mislim da je taj moj ekspresivni kolorizam bio ranije tamniji, s obzirom da mi živimo na ovom dramatičnom, turbulentnom Balkanu. I onda kad sam krenula tim egzotičnim ostravima, konkretno Havaj je recimo bio moja ta neka početak tog nekog otkrovenja, pa kasnije i Bali, to je sve krenulo da bude vedrije, da bude još dinamičnije od onog zagasitijeg, tamnijeg tonaliteta ka sve življem, vedrijem, tropskijem. Tako da, ima... Ti prostori su vas inspirisali, odnosno bili su vam i motiv i tema na neki način. Jeste, i se bukvalno neko novo rađanje, svaki put neko novo otkrivanje i možda ja jesam i zavisnik tih nekih otkrivanja novih energija, što je opet povezano s ovim direktnim radom na platnu,
prosto više me uzbuđuje ne utabana staza, nego utabana između, dobro, Herceg-Novom se vraćam, znači to je moje neko stanište, to je jedno od staništa i osjećam ga kao svoj dom, ali u suštini nove energije, nove iskustva, novi ljudi, onda se javlja nešto novo. Sada mi neko kaže idemo za Gvatemalu, Honduras, mislim neko luda destinacija, evo sad idemo, spakujem se, idemo, odmah. Samo da ja tu spakujem malo paletu, četkice, da ja uvek mogu taj moj atelje da instaliram, to mi je jako bitno, moj neki kutak, ali nešto novo, novo otkrivanje, ta neka avanturistički duh imate. Pa ne, avanturistički, da. Otkrivanje, neka radoznalost, kao ona neka blentava detinja, nešto hoću, eto, novo. I to se, taj eksperiment, upravo ovo što ste mi pitali, je direktno povezano sa radom na platnu. S tim što je, te ideje stalno naviru, prosto ne može čovjek da ih stigne. To je stalno u nekom, prosto, kipi, pogotovo kad se dođe do ovog nekog smirenja koje ovde doživim. Sad u ovoj novoj seriji... No, dobro, ima tih pauza do naleta nove kreativnosti? A ima, ali to se dešava... Tihovanja, kako kažu umjetnici. Tihovanje. Pa, tihovanja su kad se i dešava kreacija, ali pauza ima onda kad čovek ima neke druge stvari da rešava, neke teskobe, svi, kao i svi mi, jel? Onda ne može doći do nekih ključnih tu posvećenja i pomeranja i u smislu kreativnosti. Tek kad se čovek smiri, taj umi stavi sve to sa strane i vidi da u stvari da smo i dobar deo i mi deo tog problema. Prosto je, život je tako sazdan, turbulentan, dinamičan, ali kad smirimo taj svoj um i kad se fokusiramo, sve je moguće, a živimo u nekom vremenu gde se taj, kako se na takozvani multitasking smatra kao nešto normalno, što uopšte nije normalno, mislim, to je prosto nešto što nije zdravo, jer je nemoguće postići sve i biti, kad sam rekla, sad spomenula i te ideje koje stalno naviru, sad sam krenula u neku seriju, to je sad nešto najnovije, neki oktopusi, opet ta asocijativna abstrakcija, oktopusi se pojavljuju. Možda sam poželjala da budem oktopus pa da stignem sve te ideje da prenesem. Eto, ili ne znam, i neke tako životinke koje imaju te pipke, da li je pauk, da li je meduza, ali oktopus je jako interesantna, a opet vezana sa morem. Tako da, i da, počela sam, i to je neki novi moment koji se sad, bukvalno ovog meseca juna, jula, dešava. Ja kao i umetnik, mislim, koji se bavi primenjenom umetnošću, pre jedno mesec dana sam po pozivu učestvovala kao gostujući umetnik indijskog jednog festivala gde je tema bila oslikavanje onih radnih kecelja. Ja sam imala nekoliko tih novih radnih kecelja i umjesto jedne po zadatku, jel, ja sam četiri oslikala. I onda je bilo nekih tu jako interesovanje od muškaraca i od žena. Jao, što je ovo dobro, ajde, uradi za mene. I ja krenem da radim neke majice koje ja sam čak htela da obučem, ali nisam stigla u ranom jutru da napravim neki styling sa tim majicama. Tako sam sad krenula da radim slike na majicama, oslikavanje majica. Mislila sam da bi to moglo da bude neka muška modna linija, ali mislim da će se i ženama jako svidjeti. Tako da, eto, to je taj neki novi moj eksperiment koji je nastao samo kao jedan produkt ovog indijskog festivala. Krenula sam od kecelja, ali vrlo to, da kažem, druga tematika, jer svaki materijal je, to je boja za tekstil, pa vrlo, to je opet jako pipkava tematika i vrlo, onako, nije baš jednostavna. Tako dobro, da, već kad ste pomenuli eksperiment. Kakve su vaše tehnike koje koristite u svom radu? Možete li nam to reći? Kako kombinujete i različite tehnike i različite stilove poput figuracije? Rekli ste, pardon, asocijativna abstrakcija, budući da ne ličite ni na koga i da ste originalni. Kroz kolorističnu ekspresiju, pa da, i tu se neka asocijativna figuracija pojavljuje. Pa, moj pristup radu jeste direktna akcija na platno. Znači, to je taj neki
divlji ekspresionizam, ja krenem tako i onda krenem da uobličavam to. Znači... A kako pristupate platnu? Jeli, znate odmah šta želite? Jeli, idete već s idejom ili se pred platnom rađe ideje? Ja mislim da znam šta želim, međutim, taj faktor iznenađenja, to uzbuđenje, da ja samu sebe iznenađujem, pa to kao talasi, kao i prosto samu sebe iznenadim. Nikad ne ispadne onako kako sam zamislila. Dobro je kad je tu stvarno neka, da kažem, kompozicija, figuracija. Međutim, nisam nešto inspirisana da radim po nekom zadatku, da kažem. Ne, sad uradi to drvo, ja to drvo će da bude na kraju vatra ili, ne znam, galeb. Ko će da kažem, to sasvim krenu u nekom drugom pravcu. Tako da taj neki unutrašnji instinkt u tom procesu stvaranja, to je kao neka druga realnost koja ima svoje zakone, kao što ova realnost naša ima svoje zakone i gravitacione i ima svoje zakone koje moramo da poštujemo, tako i taj svet ima nešto što je potpuno stvarno, potpuno meni lično opipljivo i verovatno kad se pređe na tu drugu liniju stvaranja, postojanja, ja potpuno zaboravim sebe da sam čovek. Mislim, tu ne postojim ja ni kao čovek, ni kao muško, ni kao žensko. Ne, to je neki samo provodnik neke sile, nekog izvora koji ide kroz mene i stvara se to što se stvara. To je ta neka slika. Divno li je biti umjetnik, slikar, kada je vaša profesija u stvari ono što ste vi? Hvala i srećna sam što mi je to, eto da kažem, dato da mogu da izrazim i ispoljim sebe i presrećna sam kad neko to oseti, kad doživi i kad prepozna, kad se tu neki senzibiliteti kao i muzika, kao i kompozitor ili pisac, kad neko oseti to nešto, to je po onom kosmičkom zakonu, jel, simili gaude, sličan se sličnom raduje. I tu ima nekih prepoznavanja i kad vidim da je neko srećan da ta slika, taj rad, da to njega ili nju čini srećnim, to je velika radost. Da to nekom ulepšava život, jer... Kako se vi osjećate dok publika posmatra vaša dijela i kada vidite upravo takve reakcije? Pa, uživam to osjećaj sreće. Da, ali opet je to stvar senzibiliteta, sinkronizacije, prepoznavanja, osluškivanja. I onda to prosto ide... ja sam predivne ljude upoznala upravo preko mog slikarstva, koji su došli, išli prema mojoj slici i onda smo tu stvorili neki, da kažem, ljudski kontakt koji se pretvorio u prijateljstvo. Tako da mnogo tu ima lepote i iskrenosti, jer to je prepoznavanje na duševnom tom, na nivou duše. Tako da je to cela priča. I uopšte u vezi Herceg Novog i ove blizine vode, koja je sama po sebi magija, jer mislim da svi odgovori ležu u vodi. Mi smo voda. Ja gledam sada, evo sad je život prvi je nastao u vodi. Voda, mi smo i naš sastav je voda, samo koncentracija je drugačija, ali mi smo voda. Gledam sad, pošto je sad hit sezone, da kažem, jek sezone krenuo, ove ljude koji su ovdje došli, pa se znoje, pa se muče sa svom onom skalamerijom, sa malom decom, oni idu ka toj vodi, putuju silne kilometre, iako u svojim gradima verovatno imaju 100 puta bolje uslove nego ovde da se tu gužvaju u nekim sobama i stanovima tuđim ili, mislim, čak i hotelima, ali opet bolji su uslovi kući. Oni hrle ka tom moru, to je jače od njih, tu je to vraćanje tom nekom izvoru, toj nekoj harmoniji. Kako ste to divno rekli. Ja sam u najavi rekla da ste imali preko 30 izložbi, samostalnih 33, tačnije. Ja sam možda malo i pretjerala. I preko 200 kolektivnih, ali vi ćete svakako dostići tih 38 i preći sigurno
kad su u pitanju samostalne izložbe. Da, s tim što je toliko izložbi, da. Želim da vas pitam, je li pamtite neku izložbu kao posebnu koju biste izdvojili u svojoj karijeri? Ah, pa bilo ih je više. Bilo je više izložbi, mislite i na samostalne, a pogotovo ovih simpozijama gostovanja kao učesnika tih simpozijama po ovim nekim egzotičnim. Da, nisam ja sve zaista vama, vaša je biografija izuzetno, izuzetno obimna. Više puta u Indiji, pa Japan, pa Ministarstvo kulture Egipta, pa mislim sve su to, mene očigledno privlače ta egzotična mesta i blizina vode. To je ono što me jako nešto tu pravi, neku božanstvenu magiju, kako da je nazovem, neko slavlje života. Tako da su verovatno, pamtim naravno, imala sam dok sam imala dok sam bila gostujući umetnik, dok sam imala tu stipendiju na Baliju, imala sam čak 5 samostalnih izložbi, 3 u Džakarti, 2 na Baliju. Mislim, to je nenormalno bilo, jer ja ovde jednom u 2 godine, ako napravim, prosto nateram sebe, jer nemam neki impuls da previše često pravim izložbe, iako se serija nakupilo. Ali ono, uz bubnjeve, uz ples, uz to je kao neka druga planeta. Tako da, to su verovatno ti neki lepi momenti. Bilo je interesantno i na tvrđavi Španjoli. E, pa to sam htjela posebno da vas pitam. Evo, da mi izdvojimo tu. Tu vašu izložbu 2019. godine, isto posebno je iskustvo, puno umjetnika iz Crne Gore, iz regiona. I to je kad se toliko energije različitih spoji na jednom mjestu i to na jednom tako divnom, čudesnom mjestu. Da, neuobičajno mjesto za izlagati i imati izložbu. Ja sam prvi susret sa Španjolom inače doživjela davne 2003. koja možda i nije tako davna sa ove neke energetske strane, ove nadrealne, možda i nije tako davna, mada je to kao pre 2 decenije. I tu se desila neka opet sinergija, sinhronizacija, neka ljubav na prvi pogled, taj energetski. Ja sam se zaista zaljubila u tu Španjolu i vraćam joj se. Da bi se onda 2019. desio susret sa tim divnim ljudima, tu organizaciji tog Artist in Residence programa, festivala, tu je Vuk Čvoro, Lili, oni su se tako davali tome, svi ti ljudi. Lili Morska naša. Lili Morska, preljepa Lili, kako smo je zvali. I zaista su se oni toliko dali tome i mi smo se tada i upoznali i oni su mene pozvali da budem gostujući umetnik i da naprave izložbu meni samostalno u jednom od tih zasebnih, kako bi se reklo, soba. Ja ne znam ni kako da nazovem. Mislim, to je bilo tako neverovatno, ali pazite, to je trebalo očistiti. To je bilo mnogo i volontera i toliko sve te dobre energije i toliko posvećenosti i ulaganja da bi se desila ta izložba u jednom od onih objekata. Kako vam se zvala ta izložba? Pa bila je samo u sklopu tog Artist Residence programa i u sklopu tog programa Španjole, dok je i onaj festival trajao i taj program, nekog avgusta se to dešavalo. Ali to sad bilo zanimljivo, tu nije moglo sad tek tako dovesti reflektore, to je sad bilo sve obezbeđenje i noću i danju. Tako da je ta izložba trajala i noću i danju, a noću smo mi... Ja sam to spalila one svećice pored svake slike. No, to je bilo zaista nadrealno. Cela ta energija, nešto neponovljivo. Onda je to korona prekinula Jeste, sve. Jeste, posle toga je sve nešto se promenilo strašno sa čovečanstvom i tim međuljudskim odnosima, šta se to desilo posle toga. Ali ja zaista pamtim tu 2019. i tu izložbu kao neku božanstvenu godinu. Pa sad sam se i podsjetila naziva nekih vaših izložbi. Jedna je s one strane Duge, druga je Tišina u boji, poetični nazivi. Kako sad ova pretprošle godine je bila u Beogradu u galeriji Singidum oko okeana, koja je bila povezana tematski i kao opomena čovečanstvu, ekološki, upozorenje šta se radi sa prirodom i sa morem. Tako da je to bila ta izložba pretprošle godine.
kod vas ima puno simbolike i ti simboli šalju poruke određene. Da, sve to, da. Simbolika, asocijativna. A kako prosto komunicira publika sa vašim dijelima? Pa mislim da je opet to na nekom... Da li prepoznaju te poruke? Prepozna svako na svoj način i ja se vrlo često oduševim kako prosto... Ja volim da i pitam ljude da daju nazive slikama i kako je doživljavaju sliku po sliku. Prosto se iznenadim jer vide nešto što ja ne vidim, nešto sasvim novo u skladu sa njihovim... Dobijete jedan novi uvid. Potpuno novi. Nazivi koji ti ljudi daju, opet je to neko njihovo lično prepoznavanje. Svako vidi u ono što lično nosi. Verovatno mi vidimo i u drugim bićima nešto što mi imamo i to je to prepoznavanje i biće i to je i na tom nivou, da kažem, ali se i zaista prijatno iznenadim i onda ja vidim neke stvari koje ja nisam videla, a to sam stvorila pa se zaprepastim. Tako da je to jedno iznenađenje svaki put kod tih nekih bića koja vibriraju na tom, toj nekoj, sad to možda bude nekom blisko ili ne blisko, ali ljudi koji osluškuju život i druga ljudska bića i uopšte evo i ovi talasi koji harmonično talasaju imaju taj senzibilitet da prepoznaju. Vi ste dobitnica i brojnih nagrada kako domaćih tako i internacionalnih. Da li biste tu nešto izdvojili? Šta pa, za jednog umjetnika znači nagrada? U suštini su nagradne i nebitne. Mislim, nagrade dolaze kao neki sled. Eto, mislim, tako da je to samo neka, ja čak mislim da su i diplome nebitne što se tiče tog stvaralaštva u samom slikarstvu, u smislu da je čovjek ili rođen za to ili nije, s tim što obrazovanje pruža neke smernice i postoje neki zakoni i onda kad čovjek dostigne taj nivo znanja i kad spozna te zakone, e onda je sposoban da ih odbaci i može da radi šta hoće, jer to je ta neka paralelna realnost gde vladaju te neki zakoni koji su jednako realni kao i ovi. Jer mi ovaj svet doživljavamo tako nekako materijalno, a u stvari nije toliko materijalno koliko sve vibracija, sve je... Uglavnom, kad dostignete određeni stepen znanja, onda se oslobađate. Jeste, to je ta. Jer bez slobode nema umjetnosti, da. Nema stvaralaštva. Osluškivanje mora, svemira. Mora, da, pravac vetra. Sad je krenuo da duva vetrić. Da li pripremate neku novu izložbu? Pa, pripremam. Ništa još nije zakazano, da kažem, za jedan konkretan datum, mada ima tu nekoliko već... Boga mi jeste, sad pogrešila sam. Već je nešto zakazano za sledeću godinu, konkretan datum. Neću da otkrivam koja je zemlja u pitanju. Jedna vrlo egzotična zemlja na drugom kraju planete. Pa reci će. Ne bih da otkrivam. Ono prosto, nek se to krčka i tek treba da zasučim rukave. Ali volela bih zaista da priredim jednu izložbu u Herceg Novom. Jedini razlog i zašto se to nije desilo u, recimo, to idealno mi bilo u Pepo Benkoviću. Ja i otac i tata inače redovno učestvujemo na hercegnovskom likovnoj sceni. I jedini razlog je zato što sam ja to zamišljala da uradim sa većim formatima, a ovde mi uslovi ne dozvoljavaju da radim te veće, jer je manji, mislim... Atelje. Ateljejčić, stančić, jel, koji je pretvoren u ateljejčić. Da ne kažem kuhinja. Tako da sam tu dosta skučena da ne mogu da se razmahnem, a ja sam to uvijek zamišljala na većim formatima. Tako da to je jedini razlog, ali i tekako bih voljela da eto, u nekim narednim godinama, ako ne već i naredne, bude da samostalna izložba i u ovom našem predivnom gradu. Eto i mi to čekamo. Tako da svašta se krčka, svašta. Sa radoznalošću i sa uzbuđenjem, a da li postoji neki novi medij ili tehnika koju biste željeli da istražite u budućnosti, budući da ste skloni eksperimenti? Pa jeste, to je upravo ovo što sam sad krenula da radim. Eto, ova primenjena umetnost, da se to uklopi sa slikama, da sve to bude...
da se stopi u jednu. Tu imam ideju. Da, jer ja kad sam poslala ovaj indijski festival koji se dešavao sad, bukvalno pre mesec dana, Rang Malhar, kako ga već zovu, naziv, jer ja sam više puta gostovala na tim njihovim univerzitetima, što privatnim, što državnim, i jedan od tih direktora koji je organizator tog festivala, kad sam ja njemu poslala te četiri kecelje umjesto jedne koje sam oslikala, on je rekao, pa ovo je, Tanja, ovo je za one man show, za solo show, pa ti ovo moraš da radiš i da napraviš celu izložbu, kažem. I onda sam ja tu, meni je tu neki klik se desio, onda sam uzela da radim te majice. Tako da možda je to taj neki novi moment koji je vrlo svež, a uvek je istraživanje, uvek je nešto novo. Evo sad su se počeli da se pojavljaju i oktopusi, ne znamo odakle, ali su krenuli. Odnekud su došli. Eto ovde, da, pored ovde. Tako da na samom izvoru. Tako da vidjet ćemo, svašta se to nešto krčka, ali ne znam ni šta sutrašnji novi kreativni dan nosi, jer svaki dan je kreacija. Sve je kreacija i ovaj susret je kreacija i ja nisam znala ni, eto, šta nas čeka u ovom razgovoru i u ovom danu. Svaki dan je čista kreacija koga tako doživimo kao slavlje i praznik. I ništa nije zdravo za gotovo. Mi ljudi i čovečanstvo malo uzimamo taj život zdravo za gotovo i te ljude koji su nam dati samim rođenjem, da li to prijatelj, porodica, partner, ništa nije zdravo za gotovo. Ni sutrašnji dan nije garantovan. Znači svaki dan je praznik, slavlje, zahvalnost i tako ga treba i živeti sa svim tim dinamikama, ali dajte da ne pravimo problem od života, nego da pravimo slavlje i međusobno neko poštovanje, podržavanje, uvažavanje. Ja bih htjela i moja slika da bude neka poruka kroz to, da podsjeti ljude na samu svečanost života, da to osjete. A da li da je život svečanost? I u svakom danu privilegija, da. Povučete jednu liniju? Apsolutno. Kako absolutno. Kažu, jedan potezni, jedan dan bez crte. Apsolutno. Kako je rekao Apolini. Koliko god da može da bude dan zauzet i prosto ovaj multitasking koji je skoro nemoguć i cela ta digitalna današnja koja je i dobra, ali opet i uzima mnogo pažnje. Moj zadatak je da svaki dan otključam taj atelje, simbolično rečeno, da ovaj, otključam taj moj radni prostor i ako ne mora ni da bude povučena linija, ali da mislim o tome i da rešavam taj problem i da se bavim tom problematikom. Koliko kao i u svakoj profesiji. Koliko vam je važan ambijent u kom izlažete? Izlažem ili ambijent u kome stvara, mislite? Ne. Mislim na ambijent u kome izlažete. Koliko vam je važan taj galerijski prostor ili prostor izvan galerije, kao što je tvrđava Španjola, ti neobični prostori, izložbeni prostori? Pa mislim da su mi više važni ljudi koji čine tu energiju, taj prostor, saradnici. Jer kad je ta tu harmonizacija i dobra energija, onda eto, kao što se i desila ta divna priča i sa tvrđavom Španjolom, i nadam se da će opet to zaživeti, ta kreativna energija na samoj ovaj tvrđavi i sve te divne energije saradnje. Ali hoće, očekujemo revitalizaciju projekata u Bože, toku. Daj Bože. Ali svakako je bitno da se možda se, da kažem, ja više volim tu neku, eto, blizina mora, blizina vode, kad ste već spomenuli ambijent, eto, zašto ne bismo i na brodu napravili neku izložbu. Ili vidjet ćemo. Naravno, vidjet ćemo, skloni ste eksperimentisanju. Da. Tanja, hvala vam što ste bili gošće Novskog jutra. Nadamo se da će još jedna izložba ukrasiti neko to neobično mjesto u Herceg Novom ili neki galerijski prostor ili neki brod. I naravno, vidjet ćemo se i tom prilikom. Hvala, ja sam uživala ovdje sa vama. Također.